Aktualne teme iz Srbije i sveta ovoga jutra analiziramo sa Ljubomirom Pečićem, urednikom portala Princip Info. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo, očekujemo ovih dana presudu Hašimu Tačiju i liderima OVK, međutim, naravno, tužilaštvo traži 40 godina zatvora, ali ne bi se desio prvi put da se ta odluka tužilaštva, to je želja tužilaštva obori, pa zatim opet da se prolongira sve to. Evo, u svetlu toga imamo i ovu izjavu francuskog novinara na jednom važnom kanalu, upravo da je 99. tako je, kad je načinjen veliki presedan, što naravno mi ovde pričamo o godinama. Koliko je važno, ajde, da se spominje to što je tada napravljen takav jedan presedan i što zapravo, ako gledamo istoriju ranijih ratova 90-ih na prostoru bivše Jugoslavije, retko ko ili ako je neko odgovarao za zločine nad Srbima je odgovarao na neki minimalan način, a da ne kažemo ovo pitanje Kosova i Metohije gde su zločini bili činjeni evidentno nad civilima, gde lideri OVK, naravno, ne samo što su bili političari i osnivači te lažne države posle, nego im ovako, kaže se ono, pravda je spora ali dostižna, ali izgleda u slučaju Srba retko kad je, nažalost, i dostižna. Koliko je važno da se ipak ovakve stvari barem eto spominju u tom svetu Zapada i NATO-a i da li to uopšte može da promeni na neki način sagledavanje ove čitave slike? Ja mislim da ne može da promeni, pre svega zato što ovo je kap u moru, takve pojedinačne izjave, da ne kažem što su zakasnele posle 20-30 godina i više. On prosto, Kosovo je okupirano i da ne pričamo o celom ratu u bivšoj Jugoslaviji, gde su od strane Zapada su Srbi percipirani, to je napravljena takva propaganda da su Srbi zlikovci i jedini krivci za raspad Jugoslavije, iako je suprotno da su se Srbi, pogotovo s početka, borili za opstanak te Jugoslavije. Tako da je njima potrebno, kada spominjamo Haški tribunal i zašto za Srbe važe jedna pravila i da su uglavnom Srbi osuđeni uglavnom najstrožim kaznama, dok neki dokazani ratni zločinci sa drugih strana tog građanskog rata ili su oslobađeni ili sa nekim minimalnim kaznama su prolazili. Prosto Zapadu je potrebna legitimizacija tog njihovog projekta koji su imali rasturanja bivše Jugoslavije i da se Srbi kao narod koji je pružao otpor imperiji prosto demonizuju i dehumanizuju. Tako da lepo je čuti da neko sa Zapada, čak i u nekim mainstream medijima, povremeno tako nešto spomene, ali suštinski na terenu to neće promeniti situaciju. Tako da, eto, neka, kažem, možda mala moralna satisfakcija, ali suštinski to nama ne znači puno, jer ne odudara od onog mainstream narativa u zapadnim medijima o Srbiji i o raspadu bivše Jugoslavije. Da, videli smo ko su bili svedoci odbrane Hašima Tačija. Dakle, to je cela vrhuška NATO-a tadašnjeg. Svi generali koji su tada, naravno, bili veliki poklonici toga da se SR Jugoslavija bombarduje i da se Kosovo otcepi i danas imaju velike uloge, naravno, u američkoj administraciji po dubini. Iako to sad, tu nije važno ko je demokrata, ko je republikanac, prosto ti projekti i te proizvodnje pristanka unutar svojeg društva moraju da se opravdaju. Videli smo i da je Albanija donela rezoluciju u kojim se osuđuje svako pokretanje postupaka protiv lidera OVK. Čini se da je tu Rama veći zagovornik odbrane nego Kurti. Kurti se možda čak i plaši Hašima Tačija politički i njegovog povratka na Kosovo. Sličnu stvar i Hrvatska ima prema svojim generalima, dok, nažalost, Srbija nema takav tretman. Nažalost ne, to posebno posle 5. oktobra znamo šta se sve dešavalo, da smo izručivali naše generale pa i predsjednika Miloševića, politički vrh, zato što smo prosto od 5. oktobra pod jednom vrstom okupacije, desio se taj petooktobarski puč i vidimo da to, koliko se tim drugim državama koje su učestvovale u rasturanju Jugoslavije toleriše sve i svašta, a na nas se vršio pritisak da ide izručimo i da se ti ljudi osude na maksimalne moguće kazne. Što se tiče samo Kosova i Albanaca i takvog njihovog, da kažemo, ponašanja, prosto oni ne rade ništa što im Zapad ne aminuje. I da budemo jasni, takozvano Kosovo je, takozvana država Kosovo je
jedan imperialistički projekat. Ja volim da kažem da je to Izrael Balkana, tako da ja uopšte ne sumnjam da će Hašim Tači vrlo blago proći, ako ne i oslobođeno svega toga. Ili će prosto nešto malo odležati, od njega će napraviti heroja. To je to. Da, general Zmija će se brzo vratiti, ali jeste, on je svakako opasan po unutrašnju političku situaciju na Kosovu. Vjerojatno ga da, konkurencija bi bila... Tako je, konkurentnim čovekom. Sad se očekuju tamo i ti predsjednički izbori. Onda je tu sad pitanje, zato što i Osmanijeva se smatra konkurencijom za Kurtija, jer je mnogo aktivna, vidimo tamo u odboru za mir kod Trumpa, takozvane kosovske bezbednosne snage treba da budu raspoređene u Gazi. Potpuno neke apsurdne stvari. Čitamo ovih dana, ali već smo se i navikli. Do tada 15. marta se nekako predstavlja kao opet dan D za Srbe i za takozvani zakon o strancima koji je na Kosovu donet, koji bi potpuno ugasio faktički i tragove srpske državnosti na Kosovu i Metohiji. Mislim, to što sam već rekao na početku, da mi se često kao, eto, Kurti kao nešto mimo Zapada, on je ekstrem. Znači, ta asimilacija Srba, istiskivanje bilo kakvih institucija Republike Srbije sa Kosova i bilo kakvog uticaja, to se sve radi uz amin Zapada. Naravno, oni njega predstavljaju propagandno kao, eto, on je ekstreman, pa on odskačen, a inače oni su za dijalog, da se napravi kompromis. Znači, to je klizi ka tome da se Kosovo potpuno otrgne od bilo kakvog uticaja Srbije. I, nažalost, ne vidim da tu nešto može se promeni dok prosto imperija ne oslabi i nešto se promeni na geopolitičkom planu, pa da to možemo da zaustavimo to i da... Koliko god mislili da su neke druge teme aktuelne, to neće se više NATO baviti Kosovom i Metohijom, Amerikanci izlaze iz Bonstila i tako dalje. Naravno, oni to što izlaze ne znači da će napustiti i reći evo sad radite tamo šta hoćete. To samo oni misle da je to već gotova priča i da ne moraju vjerojatno time da se bave na neki način. Dobro, više puta su se u svojoj istoriji prevarili pa se nadamo da će i sad biti tako, ali negde najaktivnije stvari su sad o kojima se malo priča. Naravno, priča se mnogo o Iranu, to svi znamo svakako, ali ne priča se mnogo o Kubi i onome šta se tamo dešava, gde ljudi faktički žive pod humanitarnom krizom, apsolutno, gde zavise potpuno od toga da li će Amerikanci pustiti naftu ili neće. Znamo da su oni snabdevali iz Venecuele, upravo pre svega naftom i svim potrepštinama koje su bile tada neophodne. Sada to više nije slučaj, odnosno sad bukvalno sve zavisi od Amerikanaca i toga da li će oni dopustiti šta će se desiti tu. Dakle, ta zapadna hemisfera, Monroeva doktrina, prihvatili smo to kao na neki način, eto, to je dvorište SAD-a, sve je to u redu, vidimo sad šta se dešava sa Iranom, Grenland se više ne spominje, dakle, čini se da je to neka taktika haosa. Što više haosa u svetu, to se manje uopšte i priča o stvarima koje su desile pre 3 dana. Je to taktika nove Trumpove administracije? To je taktika, ajde malo, da kažemo, komplikovanija situacija. Morat ću malo da se osvrnem i na ekonomiju i geopolitiku. Definitivno videli smo govor Marka Rubija na Minhenskoj konferenciji, gde je on lamentirao nad kolonijalnom prošlošću i kako je veličao tu imperialističku politiku Evrope i kako oni treba da se vrate slavnoj prošlosti. O čemu se tu radi? Zbog uzdizanja pre svega Kine, pa i Rusije, i ekonomski i vojno, pa i nekih drugih država globalnog juga, prosto ti profiti od eksploatacije ostatka sveta od strane Zapada se smanjuju. I njima je sad potrebna neka nova forma kapitalizma i imperializma, kao kada više klasični kolonijalizam nije donosio toliko prihoda, oni su prešli na neokolonijalizam, pa onda na neoliberalizam i tako dalje. I danas je opet očigledno taj njihov sistem u krizi i pokušavaju neki novi, da iznađu neku novu formu kapitalizma, to je eksploatacija globalnog juga. Međutim, očigledno nisu pronašli, pa vidim da se vraćaju nekom možda i klasičnom kolonijalizmu, pljački, otimanji, otvorenim agresijama, mada nikada njima nisu te agresije bile strane. Tako da i u slučaju Kube i Venecuele to vidimo, pa i Irana.
Znači, Kuba je već decenijama pod blokadom, međutim, ovo je do sada najstrašnija blokada. Znači, oni više ne dozvoljavaju ni prijateljskim državama nego prosto zaplane tanker. A Kuba je ostrvska država koja je izuzetno zavisna od nafte i energenata. Ona nema svoje izvore nafte i tamo je ogromna trenutno kriza, znači čak i struju oni dobijaju iz nafte, tako im je prosto energetski sistem ustrojen u neko vreme, napravljen kada je to bilo prihvatljivo da tako radi i onda imamo na Kubi situaciju da po 10-20 sati dnevno nema struje, da je gradski, međugradski saobraćaj, autobusi, to svede na minimum ili ga nema. Uvedena 4-dnevna radna nedelja za administraciju i to kako bi se uštedelo gorivo. Skraćeni su časovi u školama, nestašice su lekova. Znači, nije samo tu nafta u pitanju. Znači, Kuba ne može da kupi, znači, ima pare, ne može da kupi za proizvodnju supstance neophodne za proizvodnju lekova. Iako imaju vrhunsku medicinu i tu medicinsku tehnologiju, oni ne mogu da proizvode lekove, pa imamo nestašicu lekova na Kubi. Tako da situacija je jako teška i Rusija je najavila da će da pomogne Kubi, da će da im dostavlja naftu. Vidjet ćemo kako će to funkcioniše, ali ipak je to jako daleko i plašim se da će Rusija to morati da radi pod nekom zaštitom mornarice da ne bi došlo do zaplene od strane Amerike. Tako da ja se nadam da će kubanski narod da izdrži. Oni su svašta istrpeli, međutim, opet s druge strane, jako su izmučeni. To decenijama traje, tako da vidjet ćemo kakva će situacija da bude. Međutim, to je na ivici humanitarne krize. I to nikako nije njihova krivica, nego isključivo Amerike koja ne dozvoljava bilo šta stigne na Kubu i bilo ko pokuša da trguje, da sarađuje sa Kubom, ona ih kažnjava. To je ta priča, eto, onda njihova vlast je nesposobna što nije to omogućila, a oni bukvalno blokirali celo ostrvo, ne može ništa ni da prođe. Ja ne mogu da zamislim bilo koju zapadnu državu da delić toga što Kuba trpi, pa oni bi se raspali i pojeli među sobom. Tako da tu nikako ne možemo da govorimo o nekom neuspehu Kube, nego o agresiji na Kubi. S tim što ono još nije vojno, ali mislim praktično jeste, čim je blokada. Sankcije su apsolutno vrsta agresije i po međunarodnom pravu i po svakom drugom sistemu. Kuba je pretvorena u taj neki muzej 20. veka. Otprilike da tamo dolaze, otprilike turisti vide onako kako je izgledala 1970-80 i da to bude kao simpatično i na tom nivou da ostane, to bi vjerojatno Amerikanci najviše i voleli. Kuba na koji način može da ugrozi, niti ima neku vojnu moć i Da, ima tu samo taj slučaj specifične diplomatsko-međunarodne situacije koji naravno vuče još od kubanske velike krize. Prosto ne mogu da im oproste tu revoluciju i što je to neki sistem koji je alternativa njihovom sistemu, pogotovo pred njihovim pragom, prosto jedna socijalistička država koja već funkcioniše decenijama. To je očigledno za Ameriku neoprostivo nešto. Tako da, eto. Da, mnogi su... Dosta... Evo vidimo kako je počela Trumpova administracija sa hapšenjem Madura. Pre toga naravno je bio i napad na Iran i svašta još nešto 2025. godine. Imamo ministarstvo rata, više se to i ne krije. Samo eto, ne znam kako su uspeli da prodaju celom svetu priču da su oni administracija mira i da se tokom 4 godine Bajdenove administracije priča o tome da će doći mirna administracija i da evo Trump rešava 8 ratova. On pokušava tu svoju teoriju da sprovede, pokušava da napravi nove ujedinjene nacije. Hoće li mu to uspeti? Znamo da u Vašingtonu, odnosno u celoj Americi, se onako ljulja poprilično cela situacija, društveno-politička, na socijalnom elementu. Dakle, čekaju se ti izbori u novembru. Sa druge strane, Trump može samo da se hvali nekim tim uspesima da je sprečio neke ratove, iako verovatno mu se većina ljudi smeje zbog toga, ali... Može li Trump da nastavi ovako da se ponaša? Vidimo ove carine, nećemo 10% u celom svetu, nego ćemo 15% dati celom svetu, iako me Vrhovni sud to zabranio. Znači, potpuna deregulacija je. Trump je doveden, pošto on ima taj kaubojski, da kažem, nastup, neki nestandardni, da ne postupa ni diplomatski i krši sva ta pravila. On je upravo i doveden na vlast od strane krupnog kapitala. Apropo ovoga što sam rekao, kako bi se te profitne stope od eksploatacije
globalnog juga i ostatka sveta ponovo uvećale i tako da taj njegov nekonvencionalni nastup i da kažem, funkcionisanje i rad dodatno povećava tenzije i u američkom društvu koje je već onako podeljeno. Sad, ja ne mislim da će to nešto da, bar trenutno, oslabi Amerika ili da dovede do raspada. Ja se ne bih zavaravao da je Zapad na kolenima, iako, kako je Mark Rubio sam priznao, jesu u krizi i oni pokušavaju sada da iznađu neki način, uključujući i te otvorene agresije, blokade, gde više, oni kažu otvoreno, mi hoćemo naftu, mi hoćemo ovo, hoćemo ono, nema više tu pakovanja u neku propagandu demokratije i ljudskih prava. Mislim, koristi dalje to. Evo, vidimo da je sa Trumpu, kada je u pitanju Iran, on sad, pored svih ostalih zahteva, kao eto, vi ste ubili 32.000 ljudi tokom protesta, pritom nema ni jedan dokaz da potkrepi tu brojku. Tako da, ja očekujem od Amerike da se nastavi ta agresivna politika. Tenzija će biti u američkom društvu, kao što već ima duži period, ali oni će to prosto isto kao što i na spoljnopolitičkom planu, tako će i tu brutalnom silom da rešavaju. Da, vidjeli smo kako je Trump počeo i zanimljiv ovaj i snimak koji imamo prilike da vidimo kako Trump na onoj tabli najavljuje kolike carine dobija. Sa druge strane, dakle, ratuje protiv tog sistemskog dela koji je, ajde, možda u službi demokrata, ali definitivno postoje tu neke institucije koje postoje, ajde da kažemo, godinama, decenijama, vekovima i sad se čini da potpuna ta deregulacija i njegov moment da neće da poštuje nikakve odluke osim njegovih ličnih potpisa nam govori da i to društvo na nekoj prekretnici, možemo slobodno reći, i na unutrašnjem planu, ali i na ovome, jer Trump prema istraživanjima nema uopšte više onakvu podršku kakvu ima na početku mandata i sad u ovom slučaju verovatno analitičari kažu postoji dva scenarija, da će pokušati napravi novi haos, što je znači novi napad možda na Iran koji se sada najavljuje, ili neke velike promene unutar Sjedinjenih država, pošto svaki haos mora zameniti nekim novim događajem. Jel se može očekivati to u narednom periodu, jer evo svi živimo u toj nekoj psihozi, da li će sutra se desiti veliki napad i početak Trećeg svjetskog rata, malo te ne smo se i navikli. Što se tiče napada na Iran, ja sam gotovo 99% siguran da će se dogoditi. Prosto je nemoguće da toliku silu, nikad Amerika ne dovuče toliku vojnu silu, a negde sam pročitao da je gotovo 1/3 njihove mornarice sada u okolini Persijskog zaliva i u Sredozemnom moru, da kažem u tom regionu oko Irana. Tako da čisto sumnjam da neće bar neke demonstrativne agresije biti na Iran. Samo je pitanje u kom obimu. Da li će to da bude neko veliko bombardovanje, kopnenu intervenciju za sad odbacujem, to bi im bilo Afganistan i Irak puta 3 i ne znam kako bi prošli. Ono što mislim da oni očekuju, da su dva scenarija. Ili će da idu na smenu režima, znači kombinacijom bombardovanja i podsticanja protesta i neke pobune u Iranu. Vidim već neki Kurdi se nude da budu pešadija, što oni standardno rade na celoj zapadnoj Aziji ili evropocentrično, što se kaže, Bliskom istoku. Ili će ići prosto onako da im napadnu naftna polja, da iscrpljuju tim napadima ekonomiju, pa negde za par godina kada ih dovoljno iscrpe da opet pokušaju neki vojni puč. Ja mislim da Iran je nemoguće vojno poraziti nakon direktnog konfliktu, ali u toj kombinaciji ekonomskih pritisaka, sankcija, bombardovanjem nekada im se slabi ekonomski vojni kapaciteti ili čak u slučaju Madura da se, to jest Maduro nije likvidiran, ali da likvidiraju taj vojno-politički vrh Irana, mislim da će im to biti taktika i gotovo sam siguran da će biti napada. Da. Sad zašto, da li je to zbog unutrašnjih, kao što se špekuliše da se Epsteinovi fajlovi malo gurnu u stranu, unutrašnji problemi u Americi, ja nisam siguran. Mislim i to je možda neki sekundarni efekat, ali ovo što sam rekao, znači njima je potrebno da
da opet povrate tu hegemoniju u svetu i Iran je jedna od ključnih tačaka za povratak te hegemonije, ali praktično u tom regionu jedina država ostala koja je suverena i koja nije pod tom američkom čizmom i veoma važan saveznik Rusije i Kine. Tako da mislim da je to primarni razlog potencijalno, to je najverovatnijeg napada na Iran, a usput i dobro dođe za unutrašnju politiku, da se malo konsoliduje ta unutrašnja snaga, da ne bude toliko tenzija, što možda će biti obrnuto, da izazove dodatne tenzije, te rat, pogotovo ako krene kako nisu planirali, tako da vidjet ćemo. Da, kad smo kod izvoza haosa, vidimo u Meksiku šta se dešava, to su neke najnovije scene, ubijenje šef jednog velikog kartela u Meksiku. Kaže se da Amerikanci obaveštajno stoji iza toga, to je da su pomogli Meksikancima da se locira taj narkobos, a da zapravo sad sve ovo što sledi kao osveta tog kartela meksičkoj državi. Čini se opet kao jedan onako dupli pas za haos u regionu i Meksiku koji je prilično distanciran ipak od američke politike, jer što se kaže preblizu su Americi, a predaleko od Boga. Ima ta izjava za Meksiko i za njegovu specifičnu situaciju. Čini se da je Meksiko taj koji bi sledeći mogao da bude na neki način na tapetu. Znamo da je Trump rekao da otvoreno Amerika planira da bombarduje Meksiku koliko dođe do takve situacije. Ja sam prosto ubeđen, iako je Amerika dojavila, tako sam bar pročitao, da je ona dojavila gde se on nalazi i da je po njihovim obaveštenim podacima i likvidiran čelnik, kako je El Mecho, kako se već zove taj narkokartel, da je oni stoji iza svega ovoga, jer prosto im je potreban haos u Meksiku i da oslabe Meksiko i onda taman im ovo dobro dođe, kao eto, oni su pomogli, a u stvari su izazvali haos. Ne bi me čudilo da oni stoje iza te pobune koje čini mi se u 11 država je trenutno izbila. Možemo da vidimo snimke da ti pripadnici narkokartela su često bolje opremljeni, kao vojska izgledaju, čak imaju teško naoružanje. I ono što je zanimljivo, što sam pročitao, da su pripadnici tog kartela se obučavali za upotrebu dronova u Ukrajini, da su išli čak na prve linije fronta na ukrajinskoj strani da bi usput dok pomažu Ukrajinu i trenirali kako se koristi. I do sad su ih koristili u međusobnim obračunima dronove. Tako da vidimo koliko je to negdje isprepleteno. Iako Amerika kao ratuje protiv narkokartela, opet znamo da većina tog oružja kojim se naoružavaju narkokarteli dolazi iz Amerike. I negdje su, da kažem, sa tim kapitalom i povezani sa Amerikom. Tako da tu je, što se kaže, što bi si ti rekao, dupli pas neke višestruke igre, da oni u isto vreme i ratuju, a sve vreme, kao ratuju protiv narkokartela, narkokarteli sve više jačaju, sve su uticajniji, tako da ti narkokarteli njima odlično dođu i da izazivaju haos i da zarađuju negde pare, što se kaže, na crno, za neke te black operacije, tako da ja sam ubeđen da Amerika stoji iza celog ovog haosa. Da, ostaje ta krilatica, eto, mi vam pomažemo, a vi ste, eto, nesposobni, a znamo, pozadina toga je naravno nešto što ćemo istraživati i nadam se pričati u narednim emisijama. Hvala puno. Hvala i vama.